Mi sledeće godine proslavljamo 40 godina braka i 70 godina ja života. Znači, to je kraj 80-ih. I pravit ćemo svadbu. I ja ću biti mlada. I treba da... Da, ozbiljno. Ozbiljno, ne, uopšte te ne zafrkavam. Ne, ja znam da se ne zafrkavaš. Da. I htjela sam da te pitam to, je li zao, hoćeš da praviš bre neko bogato venčanje, da se ponapijamo, da pelamo, se veselimo. Pa kako, mi smo se venčali i ja sam se porodila... Ja znam da niste pravili ništa, to je bilo sve... Znaš, zakonski su odobrili, znači dolazi matičar, sve normalno. Samo razlika nema da, sve drugo je isto. Da. Samo nema ova izjašnjavanja na to, misliš da. Ali venčani su... Možda kada je slučajno ne, to je moja posla. Znači, 40 godina ste za... Da, isto kumovi, sve isto kao pre 40 godina. Znaš šta? Mi smo toliko dugo, nama je ostalo samo da se... Uživate. Tako je. Da, uživate. I to što će nas ispljuju, ima da kažu i da, ne znam, nas je tako briga. Ja bre, hoću da se provedem, hoću da budem... Čekaj bre, zašto da te ispljuju? Nisam razumela. Znaš kako to će da kažu, vidi. Znaš da praviš svadbu? Da! Pa ja ću prva da budem u svadbu. Pa što će da budem mlada bre? I sve da podvriskam. Pa ja sam u tvoje bila. Ona misli zato što ja hoću to tri dana da bude. A ne, tri dana ne mogu da izdržim. A nećeš ni ti. Odnećete prvi dan. Ne, ne. Šta ću posle? Čekaj, čekaj, čekaj. Posle svadbe je li ide i prva bračna noć? Da, da. Sve je normalno isto. Šta ti potvrdi? Ja te prenosim preko praga. Sve preko praga, običaj sito da baciš. Da, pa ne znam, teško da ću da mogu. Bidermajer da hvatamo, imam i ko ćemo stanemo iza tebe. A slušaj, nije samo da to... Bata te prodaje, tako da znaš. Nego što ti moraš onu pušku, ovaj jabuku da nastreliš. A i ti, Boga mi, pomoći ćemo i tebi. I tebi. Imamo i strelce. Mi smo u svim tvojim slavljima učestvovali. Svi smo u svim tvojim slavljima učestvovali. Jeste, Boga mi red bi bio da... Boga mi red je da vratiš. Da vratim i to lep poklon da kupim sve. Da ti se vrati na radost i veselje. Kada će ta svadba se spremiti? Na moj rođendan. 29. juni i pada nedelja. Jer hoću da se udam u nedelju. I treba. Svadbe se prave u nedelju. Jeste. E sad ćemo da vidimo koliko se vas dvoje dobro poznajete. Možemo da probamo to, a? Zoko, šta kaže? Tu ćeš da pogrešiš. Što? Vidi. On mene poznaje 100%. A ti njega? Ja njega uopšte ne. Recimo, on voli da popije i sad ti navedeš recimo tri pića, a on voli sve. I šta ću ja, crna, bili smo na jednom krizu. Pali smo, bili smo najgori. Ovo je moj Ijan. Zorica, Miroljub. Da, ovo je vas. Večera ćemo ga zvati Janko. Rat, rat i mir ćemo da pitamo. Ne, samo odgovore, znaš. Pitam ja pitanjce, a ti odgovaraš... Što mora ovoliko, mora manje nešto. Da bi se vidjelo. Danas, čorove, ko što smo ti i ja. I šta sad ja pišem ovdje? Ništa, napišeš mi pismo da me zaprosiš. Dobro. Ako me mama pusti, ja ću da dođem na sastanak. Dobro. Evo ovako ćemo. Bata će da te pogleda. Divno si mi se obukao. Jesam. Jesi, styling je puca. Znači... Čast gostiju, evo. 100/100. Pa ćeš kolce malo da nam igraš. Može, nije problem. Može užičko neko da, ili moravac. Može, igra da se delije. Da zajedno ćemo moravac ti, da zaigramo pred kraj emisije. Hvala ti, Ijane, zvaćemo te. Važi. Evo ovako. Možemo igrali se delije, to nikakav problem. Da, da, da. Svašta mi nešto znamo. Aha. E ovako, pitanje za Miroljuba. Šta Zoka najviše voli da jede? Eto ti. Da jede? Eto ti, on će da potrefi odmah. Misliš? Tvrdim ti. Šta je volela? A šta Miroljub voli najviše da jede? E pa tu je problem. Pa tu je problem. Samo da uporedimo odgovor. Tu smo pali 100%. A ja volim. Ti kažeš šta najviše voliš da jedeš. Da. A on mora da kaže šta ti najviše voliš da jedeš. Ne, on je zbog hrane najviše voli. To, da. Koju vrstu hrane Zoka najviše voli da jede, piše ona u svoje ime i ti pišeš u njeno ime. Ali... Dobro, pišeš to. Piši, bre, Miroljube, šta ti je, piši. Ima faze u životu. Pa koje faze, šta te briga, šta generalno i kontinuirano jede? Šta će da voli? Ne, šta od uvek voli? Sad ne smem ništa, sad feel good. Sad ne smem ništa. Doktor feel good me kontroliš. Povezu se na moju vagu i kontrola leta u svemu. U svemu, i lele. Da. Znam kako ti je. Da vidimo. Zoko? Morska? Pa ne, ne, to je to. Okreni! Odma! Feel good! Jo, na pivi, dobro
pili ljudi. Pa zato sam te pitao, ti nisi me pustila da završim. Vidiš da je unuka na njega, vidiš ti kako to on manipuliše. Pa ne jedem ja feel gooda, majke ti. Ti si nekad volela, lako, mi odemo za Pariz i četiri kuvara izašli da vide čudo koje pojela. Sedam kraba sam pojela. Da. I školjke, morska hrana, ali sada voli feel gooda. Pa ne volim ga. Žena ti kaže ne jede feel gooda. Ne volim ga, ali jede njegovu hranu, ne feel gooda, čoveče. Je li, di je moj ovaj... Evo ga. Dobro, šta sad Miroljub najviše voli? Zoko, šta najviše voli Miroljub dede? Da vidimo sad. Miroljub je piskaraj. Rekli ste oboje, dobro, to je tačno. Evo. Koju svoju pesmu Zoka najmanje voli da izvodi uživo? Čekaj da vidimo šta ti napisala. Isto je napisala, vidimo odavde. Da, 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 da. Da. Bravo. Koju svoju pesmu Zoka najmanje voli da izvodi uživo? Ajde, nemoj, uredit će mi se kompozitor. Nemoj to preskočiti. Nemoj to. Ne. Ne, uredit će se kompozitor, nemoj. Zbog toga neću. Pa ti kaži neku Miroljubovu. Pa ne mogu da kažem kad njega volim. Šalim se. S njim idem kuću, si normalan. Dobro, koja je Zokina omiljena boja? Ajde. Boja? Da. Levorukas, kao i ja. Evo. Ljubičasta. A, što bi Milica rekla, ljubičasna. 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 Ovo nije bilo teško, ovo je lagano. Nije. A mislim, ako ćeš oko muškaraca i oko toga i žena, može slobodno. Ma ne, svašta ću ja da pitam. Pa pite, pa ti si rekla kao nemaš škakljivik. Šta nemaš škakljivik, šta je ovo? Ovo nije škakljivo, žena. Pa nije ovo ništa šta... Kaže, na šta je Zorica najviše potrošila para? Na šta? Na šta trošim? Bolje sadašnje vreme. Na šta, ajde, možete da preformulišete. Igrice. Da li me zezu? Da li me zezu? Kako je Zoko igrice? Ubi me žena. Koštaju. Puno košta. Znaš kako njemu kažem? Čekaj, na telefonu, na čemu? Na tabletu. Na tabletu. I na... Nema ona telefon. Poker mašini. Poker mašini? Da, a tu idem na kredit. A Miroljub ne voli? U naturi plaćam. U naturi plaćaš? On dođe, napuni mi kao... Mene je ključ. Ako tebe ključ? Da, da. Kaže... Čekaj. Napuni me. Mi to imamo, to sve. I uslovljava ženu? Ne, imam ja game room. Tu ima slot mašina. Rekla mi je Zoka da imate sve. Ja sam kupio slot mašinu da ne bi ona išla da kocka... Da mi pišu novine. Da ti pišu novine. Da mi proglasiš za kocka. Boga mi imaš dosta... Imam dosta kredita. Da odradiš, da. A ovo da. I onda ja kažem, nemoj mi kupeš cveće, molim te. Samo mi uplatiš igrice i to je u redu. A reci mi, molim te, sad reče Miroljub, ona nema telefon. Nema. Čekaj, sad kad razmislim, stalno kad hoću tebe čujem, javlja se Miroljub, to je vaš zajednički telefon ili samo Miroljubov? Ja ne znam da go vidi, on možda ima tri ljubavnice. Na prste. Ja nemam pojma. Pet, možda pet. I nisi ni pokušavao? Ne. Ne. Ma dunster. Pa kako se ženo čuješ s drugaricama? Sve preko Miroljuba. Sve preko njega. Šta ima da... Ko je drugarica? Pa imaš drugarice, ti voliš... Pa imam ja moju drugaricu, ja imam na tabletu slike. Da, da. Moram i tebe da stavim. I ovako stisnem tu sliku i... Kako zoveš? A ti si kraljica. Zoko, za tebe, šta Miroljub najmanje voli da jede? Najmanje. Piši Miroljube, piši Zoko. Najmanje. Ne znam. Ali i to volim. Nema... To, brokuli, grašak i to. Da, grašak ne vole, ali kad Zorka spremi, to vole. Znači, teško. Teško. Voliš da ručkaš, voliš hranu. A sad ti kažem, mi smo bili u jednom kvizu koji je koliko se poznajete. Nas dvoje, bre, 20 kusur godina, tad smo bili u braku. A ova druga dva para, prevaranti, klasični. Dogovorili se. I oni se dogovorili samo A, samo A, samo A, a mi... Bilo je A, B, C. Ma i mi bi se dogovorili, mi smo prevaranti, samo nismo tada. Zato što je počeo post. I mora govoriš istinu. Pa da. I nas dva nismo se složili ni u čemu. Ali... Ona A, ja B. Ona C, ja A. Ona B, ja A. I sad kad je bilo on... U stvari ti malo ličiš na nju, nemaš zelene oči na Angelinu Jolie. I on nema šta ne bi o njoj radio kad vidi u filmu, kad počne kući. Uf, aaa, šta je? Čekaj, merači. Ne, mislim, šta bi joj radio, da je sedovati. Da. I
kad smo došli i sad on kaže glumica na koju otkida Miroljub, ja napišem Angelina Jolie, a on, el domaća, el strana? Ja kažem, Miroljube, piši, nemoj da kažu sad kako... Nameštamo. I on ne može se seti kako se ona zove. Pa mnogo mi došlo u glavu. Oće da je k***ne u letu, a ne zna kako se zove. Kuku, a ko je ta domaća? Ma nema ko je domaća. Što si htio da kažeš domaća? Ne smiješ da kažeš domaću. Ne znam ko je domaća. Ma nije, ni znao nego teo da se izvadi. Nema, ne znam. Nema, ne znam. Da, on teo da se izvadi. A je li Miroljub ljubomoran piši iz oka? Ne. Ne. I šta je to? Mi smo operisani od toga. Ič, ništa. Pa piti njega s kim bi ja išla na pusto ostrovo. Ne sad, on je mnogo ružan sad, ali bio da... S kim je htjela da ide? Robert Redford, mislim... Robert Redford? Voliš plavušane? Doduše, on je ričkast. Pa kad sam ga vidio da je on toliko pirgav... Pa jeste, da ti kažem, ričkast. Ali ne, ali slušaj, znači pre jedno 20-ta godina mi u Nemačkoj i sad Štern izašao na njihov časopis i on na naslovnoj strani. Pega do pega. Pa Zlata je bila prvi razred. Znači, eto. I onda ono, onaj Štern i meni ovako baca. Evo ti ga ovaj što bi s njim išla na pusto ostrovo sama. Pa rekao, s ovim ne bi stvarno, ne bi išla na pogačice. Da je zadnji, da je poslednji. I stavi on meni u kofer i dolazimo mi kući, raspakivamo se i Zlata glede. Još to ovaj deda ružan. A Miroljub kaže... Pa s njim je mama htjela da ide na pusto ostrovo. A zbog tog dede bi... Mama je tela da ide na pusto ostrovo, ostavi tatu. Da, ostavi tatu, pa da. Koju Miroljub tvoju pesmu najviše voli? Mislim da Miroljub voli mene kako peva. A inače, i zavisi od raspoloženja. Ako se dobro napije, onda su to pesme koje su onako... Mislim, koji ti voliš isto kad popiješ nekoliko piva? Ja se ne napijem, ja kad popijem. Ne, ne, baš kad se uroljaš. Kad se uroljaš. Uprolazi me žele.